I gdje ste bili ljudi sa X5-om i danas ću malo da igramo TFT. Odlučio sam da si imam TFT jer moram jednom drugu da pokažem kako se igra, pokazat ću njegov match history. Tu sa strane stvarno dečko ne može da uđe u top 5. Od četvrtog se dobije LP. Baš mu je lepo u životu. Krećemo, nisam ništa birao, ali smo Gragas. Čita Gragas ili Gragaš? Ajde. Znači, LOL sam prešao da igram pre 7-8 godina, sigurno. Tako, sigurno. Vidimo šta smo dobili i ništa. Dobili smo 2 legionara. Dobijemo odmah buff. Ajmo ljudi polako. Održite klip da dođe do 20 pregleda. Imat ćemo se neki challenge uskoro. Ovo klip i više ne snimam. Dobili smo... A opet smo dobili legionara. A uzeti ćemo. 4 legionara dobijemo isto jako dobro buff. Legionari, ne znam šta ćemo još povezati s njima, pokušat ćemo. I sad snimo ima do dana. Jedan klip. Sad ovako. Ubijemo, hajde. Minove ćemo ubiti ovdje. I ne možemo sada gledamo šta ljudi kreću da igraju jer četak, ima Naito, ima Helione, Kanonere, Ineberi, Nightbringere, Dawnbringere i Legion. Legionar, ko je tu? Riven. Treba, ali dobro za sad kad nemamo. Vidimo šta smo još dobili. Ništa pametno. Ništa u šopu nemamo, a neću sad da čuvam. Neću sad da trošim pare koji ću da čuvam. Imam za kasnije, ali koliko vidim da ćemo izgubiti narednih 8 partija. Jer, neću imam level up, nemam šta da ubacim. Imam tačno 10 gol da dobijem sljedeću 6, 5. Da, ovaj jedno su ga ugazio. Vidim. Aichifu. Redeem je dobro, brate, ne može. Dobro, već smo izgubili TS, jel te nismo i krenuli da igramo lepo, baš lepo. Ajde sam, ajde. Igramo legionara, ajde uzet ćemo BR Sword. Nismo ništa dobili, majku. Sentinela. Sorry. Sada ili će mi dati sentinele. Vidite, mogu da imam 4. To mi je... Ne znam. Ovako pa ćemo vidjeti. Joj, presadili smo se u novi studio. Novu prostoriju sa mojom funkciji. Tako da, trebalo bi da snijamo uveče u kasno. Ništa nema. Ajde. Znači, evo, izgubit ćemo još 10 alta. Nije 10 alta, izgubili smo 6, prvo smo izgubili 8. Znači vidimo da će imamo, kad bi bacili imamo bi 4 sentinela i to bi bilo baš loše po moje zdravlje. Evo, sad sam uzeo sentinela i ništa ne dobijam. Bacit ćemo ovo. Mogu sentinela iz skirmishere, evo. O, ljudi, ne znam mi. Sad ćemo birati. Ako izađe Riven, uzet ću Riven, ako izađe... Ko je? Pa koliko bi izađe. Stvarno nemam predstavu. Sad će moći da se desi. Ovo je opet 4 čempiona, 2 level 2. Opet sam izgubio.
Strašno. Poješće će me, opet ću izgubiti 8. Ajde, vidi. Ajde. Ovo nisam ubio ni jednog, idemo. Idem da ću 8 biti, da vidim se, 58. Ajmo ovdje. Legionare, Riven mi daj. Ajde, Riven. Ljudi. Možemo da imamo 5. Jaj. Ovo je rakan, jel da? Ao, sad kad sam zeznuo, ubit ću se. Majke mi. Ja, sigurno sam zeznuo. Ne znam ja šta sam gledao. Valjda sam dobro uzeo. I'll get us through this. Pa da, ubacit ću, pa da radim. Tu mi je bio skirmisher još. To i to. To još se... Mislim... Ne znam što sam išao level up. Moram nešto dobiti, vratim, jer jako gubim AP-a. Da, opet neću ubiti nijednog. I opet ću 8 health izgubiti. Ovo ću ubiti. Ubio sam jednog, dobro je ljudi. Bravo bre. Ubi jednog. Ovo brate, ne mogu nikog ubiti. To je problem veliki. Ne dropa mi niko. Bukvalno niko. Ove ću morati, ove ću prodati. Ovih 4. Do 3, 4 ćemo imati 50. Ajde. Ja, ubi malo brate, mi imam 72 healtha. A sad mora se dobijemo po sekundi. Pa jeste. Ostali su. Znači 6 sentinela. 3 skirmishera. Tu će mi biti... Tu će mi biti vjerovatno... Znate kako? Olaf i Lucian će mi biti na neki carry. Moram naći ko će mi biti... Ovo je Galio, jel da? Onda će mi Galio vjerovatno biti tank. Ili udir. Mislim da ću promijeniti sentinela. Ne, prema nekom. Malo bolje. Dobro je ljudi. Uspjeli smo barem da ubijemo ovo. Prodajemo 36 kad se završi. Ćemo imati 43 golda. Znači imam, tu dole imam Ajka, Lucian, dobijem. To bi bilo savršeno, se treba dobiti Lucian. To ću level up sad idem. Imam 62 healtha, znači, evo ljudi, iako izgubim, poslit ću ovaj klip. Majke mi, jer, eto, 2. Da se to redeem, to je up. Regli ljudi, nismo jako slabi. Nemamo ni level, nisam ni iteme postavio. Bar imamo ovaj, nema gold.
Ali late game su ti redeem dobri, ali ja sam budala. Majke mi. Ajde. 10 shielda plus 90 attack speeda 2 sekunde. Evo ću shop, Rakana. Znači tu mi ne daš da imam sve level 2. Gledam Stangard, Blotters. Guardian. Morat ću zašto neću moći da mu skinem. Guardian. Jo, ima level 1, ali je, mislim da je jači dosta. Mislim da ovo može i pobedim. Idemo, bravo ljudi. To je to. Dobro je, uff. Zapravo je dobro. Dobijamo koliko si pogodno. Passive income 5, inču 5, termin. Ako bacimo pajka, treba da dobijem još jednog sentinela. To je 6. Ja svakako biram jer ovaj ne može da izgubi 24 health-a, znači da se bori protiv. Koji je ovaj level? 8. Mene 8. 6. 6. Nema nikog, znači ne može. Znači ja moram da biram prvi i to je to. Ovaj će mu ugalj. Ovaj. Utim ja još. Ubio sam u jednog. Tak, ja ne sve. Ti helioni me nerviraju, brati. Stalno se rispo, mislim ne stalno. Dakle, pretvalio mi u mačku. To je to uz X. Pa da. To je to, GG ljudi, ovog smo vidjeli. A ovo je lagano sad. Ovo... damage, ovaj. Morat ću pajka izgledati. O ljudi, dobro. Znači morao sam, ne mogu da gledam ni itemi jer baš to da itema. A bolje mi je levele da bi mogu da pobeđujem. Ovi će izabrati i... Ovo ću uzeti. Pasno ću. Znači moram da ovim sentinela što pre. Ne znam šta je još Lucijan pored. Bilo bolje da budem mišljen. Gledajte ovo. Ovo mi je udir level 2. Strašno. Ovaj će mi popositi 100%. Kaj ga napad, svi moji napadi nego tank. Ajde. Dobili smo jednog. Ovo je. Da. Ne, Soraka je jaka ko crna zemlja. Da, ali mi smo ovog povedeli, razumete ljudi. Mi se ne stezamo. Ajde. Uff. Ljudi. Sad na koga da stavimo ovo. Sve ćemo na Irelia. Neće to ništa puno učiniti, level 1 je, ali... Ko zna? Tutim.
Možda da uzem sad sentinela bilo kog stavim dok ne dođe Luci. Možda je bilo kod to sada 2 ljubičasti, 1 zlatni. Znači mogu jedino stavim repsujem. Ovo igra vidimo. Nešto je ovo. Ova igra. Dobro, izgubili su, znam. Taj kill. Dombrinjere ili gonare. Druže, sad ćeš ti vidjeti kad ja uzmem se. Hvala. Imam 44 health, strašno. Alafa. Ovo je ništa. Sad moramo rerollovat samo da rerollujemo. I ovdje se radamo patuli. Idemo na level 9, 6 skillmishera i 6 sentinela i... To bi bilo full. Ajde. Olaf level 2. No, Pike imamo više stanova. Pike level 2. Ajde. Ništa. Ali dobro, dobili smo 2 level 2. Pali nam je level 2 hitno. Pretposlednji. Strašno. Samota. Ovo igrajući. Vidim. Vidimo i 2 ranger. Ej, ja sam mislio da su dimovi... Ajde. Dimovi... Ali 20 arma. Dobro. Da, ovog smo dobili. Pustim u život. Ne znam, brati, imam jako puno stvari. Gdje ćemo needles? Dok ne dobijemo Lucijan. I Dragonika možemo igramo. Sad će nam 6 sentinela. 900 shielda plus 90 attack speeda. 10 sekunde duration. Hajmo, borimo protiv. Moram da izvučem top 4 pod hitno, jer neće biti dobro. Imam 50 golda i dalje, neću rašovati, neću ništa. Borimo se protiv prvog. Znači, dobro što mu ustralo ovdje. Dakle, da imam. Da, brate, ovo je stvarno... Mislim, nije on nešto pobedio sad, da kažete pretjerano. Mi smo pobedili. To je najgore. Stvari ne. Ja smo PG ljudi, bravo. Prvi. Ljudi, izvinite. Ljudi, izvinite, kamera se srušila malo. Vidimo sad. Sad snima super. Ne znam ni koliko je bilo dugo srušeno. Imala gore, ja je. I ne gledam. Evo, ovaj nas je ugazio. Zašto napadnemo njegovog sa Bormongsom? Dobro, ima level 3, 7 i povete ovo. Pelio sa bratim ili koji zmaj. Dobro, nije to puno bilo, 39 health. Daj me Luci, daj me Luci. Molim te. Thanks God. Thanks. Yes. Shh.
Idemo. Sad ćemo staviti Lucijana u Galija prodati, što on djeluje losing to the forest. Znači možemo mi to ovako da uradimo. On ga treba staviti iza naravno. Je bilo. Još imam 2 kilometra. Ja bog. Uj. 9 health gotovo. A nije gotovo ljudi, ali moram našovati. Ajde. Znači ljudi sada rašaju, ne pričam ništa jer... Da sam našao. Moram da vidim šta Lucija najviše diluje pa ću to napraviti. Šta? Ovi igraju, TFT. Ooo, ja ovaj mu ugazio. Ugazio me ko zmaja. 17 health. Raptore da uništimo i da vidimo šta ćemo dobiti i da ispadnemo posljednji. Standard. Stavim Lucija na level 2. Ne znam šta da radimo. Ajde. Sad djeluje pola. Ao ljudi, vrati. Ništa. Opet ništa. Ajče, on nas ugazi. Ovo još ima sam fire. I borimo se protiv Varusa. To! Uf ljudi, to! Gledajte još šta fali, brate, malo. Ovdje da ćemo prodati. Ovo je sad strašno. Jer mišer. Podijelo još jedan. Ne. Ajde, ne mogu da dobijem triple, fali mi. Ili Lucijan, ili ništa ne mogu da dobijem. Lucijan, pogledajte, 6600 ne. Baš lepo. Jest, staj. 6 legionara, važi. Opa, ubio sam mu carry.
GG. GG ljudi. Harry mu je umro, a ja sam pobedio. Imamo još šanse da dobijemo nekog level 3. Sad se borimo. Morao sam ljudi, morao sam. Idemo izbora stvarno. Lucian level 2. Dobro, upgrade s 50 na 90. Level 3 400. Ajde. Ajde prvo. Bliži ljudi. Pali smo. Pari. Mislim da smo 100% smo pali. Ovo ima 2 emblema, brati mili. Ne seri. Ne seri. Ljudi. Ajde. Znači, dobili smo Raka na level 3 ljudi. Koliko on diluje damage-a? 3000 ekstra. Ooo. Ko nije skjermišer ovdje. Niće muči. Ajmo skjer. Daj skjer. Uj, ne se pa već ovo. Ne može, ne može. Da se zato što sam prodao Pajka. I nisam. David Hume. Uff, deluje mi Helion igra. To mi nije ništa tako jako strašno. Bogatimo. Mislim, nemaš ti. Aj, ubi ga, ubi ga! Hoće ispasti, će ispasti, ispašće, ispašće. Ispa. Evo koliko svi imaju low HP. Bro. Zborimo protiv zmaja sljedeću. Tako intense game volim da igram i ovo će na YouTube-u. Ne probaj da umije. Ne, naravno ne. To je fantastično. Ne. Ljudi. Mislim da smo ispali. Nismo? Ubit ćemo ga. Mogu biti? Mogu biti? Ubit ćemo ga. Kako smo? Nevjerovatni. Pre u top 3. 3 itema. Ta 3 itema idu na Olaf. 100%. 100% ljudi. Olaf. Ta 3 itema idu na Olaf. Bravo. Pa 3 itema na Olaf. Bravo bre. Bravo bre. Kakav intense game ljudi. Znači...
Strašno. Uf. Tako, ispadnem u top 3, ubit ću se. Ajke. Sad treba samo gledati. Mislim da smo ovog bileme 8 downbringera. 8 fucking downbringera. Shit. Ja, sve nas dobijemo da zborimo protiv Lona. Ajde. I dobijemo odmah. Aoo, ljudi. Koga se ovaj bari? Imao kon. Ljudi? Možda imaš i 12 downbringera, bre! Moraš da imaš i milion. I milion downbringera, ljudi, bre. I milion da imaš i dih, milion da si healuješ, milion HP-a. Hoće Lucija dođu. Bre. Kakav, bili smo posljednji ljudi. Posljednji. I naravno, kazao sam drugu kumu kako hoćete, da treba bude u top 2 svaki put. I smeću govorim da sam u top 1 naravno još, ali... Ne, GG ljudi. GG ljudi, dobre, nema veze šta je. Možemo mi biti u top 2 jednom. Ne, može zašto se jako puno healuju. Idi kući. Idi kući. Idi kući. A ti kuća. Idi kući. Vidimo ljudi, napravili smo neku malu modifikaciju. Znaš kako, kad mu ubiješ carry, ne vredi više igrati, majke. On možda ima tu sad i on skirmiše, gledajte ovo, oni se healuju. Kuda su ne skirmiše, downbringer. Sad bi ljudi mogu da uzmem. Da, sad bi mogu da uzmeš. Evo bi biti dobrim. Ko je skirmisher, ko nije? Ovo dvoje nisu, ne mogu ni da ubacim. Pet skirmishera. Znači imam dva pajka koja će da stanuju. I ljudi, ovo je takav intense game bio i da završimo drugi mene, baš briga jer im je bio savršen. I ovaj na kraju mi diže pajka. Duže i pajka. Ljudi, izgleda smo stvarno završili drugi. Rakan je toliko jak. Nismo još, juj, čiš.
Ko su skirmišeri, ko mi fali? Mi smo uspjeli da dobijemo skirmišeri. Dragoni, kavaljeri, koji nebe. Probat ćemo ovako. Da dobija 4. Ljudi, najveći intense game ikada. Najveći intense game i lik je... Živo jedan health. Jedan health je preživao, ljudi. Jedan health je preživao. Rex. Au. Au, nisam tu trebao raditi. Ne. Pike, radi nešto. Ne mogu prodat Pike nikako. Ne mogu prodat Pike, ali treba mi skirmišer. I believe in the future of Dragonkind. Ali ga lisi mrtv. Znači ljudi. Ne. GG ljudi, ispali smo drugi, kakav intense game, znači trajalo je 100 godina, ali dobro, nema veze. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, ako vam svidio, podržite ga lajkom, šerom, subscribe-om, sljedećem klipu. Ćao.